Tata, moraš imati mirnu ruku, ne smiješ. A koliko ćeš snimat, koliko izdržiš. Bitno da snimaš. Da snimiš 2, 3, 4 minute, to je bitno. A i 5, 6 minuta, samo da je snimam. Ide! Control chips! Gdje baš neki snimatelj. Snimaš? Da. Nisi pogodio? Ali ako se neće tata čut, mora se čut kad se snimi da sam se ja čuo, kužiš. Čuje se? Onda neće ništa biti od toga, onda nismo ništa napravili. Nije da nismo ništa napravili, ali ne znam koliko će to valjati. Može on od mene očekivat, nemam ja fotoaparat koji. Trebaš imat fotoaparat. Kad sam taj fotoaparat kupio prije, koliko to već ima godina? Ima to 10 godina, imaju više od 10 godina. Dobro, ajde malo zaustavi da vidimo kak je to. Čekaj, daj još, ne, nije go. Aha, ajde. Na koliko je sad? Ne znam, vremenski. Da, pa piše. 1.55, a? Pusti. Koliko? 1 minuta 55. Ja sam rekao, ako bude 2 i nešto minuta, bit će okej. Dobra. Ili više. Možda bolje da smo ono... Evo, 2 minute i 20.